Kanadi svega, a za 1. maj radnici izađu da traže još. Od nas hljeba nemaju da jedu, a zato za 1. maj vrti janje u čajniču. Dojedeš je vodu? Pare, pare. Kagula ispod poda s kolog cvoda. Šta izgleda tu u Srbiju, hapsi? Krivo mi je to, Sefere, jebem u majku, krivo mi je! Nema države za koju sam ja krvario. Nema je! Lažiš mi. Kuška, kurac je! Kurac je! Kurac je! Mi smo pukli totalno. I don't know who my father is.